Ove nedelje mirno je, gospodine Sotirov, u proizvodnim pogonima vaše fabrike, godišnji odmor je u toku, kolektivni godišnji odmor. Pa evo da kažemo najprej, kad se radnici vraćaju, kada će ponovo zaživjeti proizvodnja i šta se sada radi u ovom periodu kako bi se, kada se radnici vrate, što spremnije dočekao posao? Pa dobro, vi ste već rekli da je u fabrici kolektivni godišnji odmor. Od 6.8. se koristi kolektivni godišnji odmor do 28. Znači dve nedelje praktično radnici će imati slobodno. Preostali godišnjeg odmora radnici će da koriste u skladu sa zakonom do 30.6. naredne godine, 2019. godine, prema nekom programu koji će poslodavac da odredi. Trenutno danas je isplaćena zarada za sedmi mesec, tako da su do sada radile službe za obračun zarada, finansijska služba i još par službe, par čoveka rade ovde u fabrici, s obzirom da je plan da se nakon godišnjeg odmora krene sa proizvodnjom i u hali 2. U nekim ranijim razgovorima mi smo istakli da Emi Roljo neće da se zaustavi samo na proizvodnju u hali 1, gde ste vi imali prilike da snimite tu proizvodnju, da se intenzivno radi i da se priprema hala 2, a kasnije i hala 3, da bi se proširila proizvodnja, što samim tim znači upošljavanje novih radnika, veći kapaciteti i tako dalje. S obzirom da je hala 2 i 3 velike površine, obe hale su negde oko 12.000 kvadrata, to je iziskivalo dosta ozbiljan program, pripremu i renoviranje samih hala. Praktično tu se sve radi od poda do krova, prosto rečeno. U međuvremenu je za halu 2 i 3 dovedena para iz Tigra, para vazduh, i ujedno i kompresorske stanice ove naše su adaptirane, kupljeni su dva nova kompresora, tako da su stvoreni maltene svi uslovi, još je ostalo da se montiraju linije i da se krene sa upošljavanjem radnika. Mi se nadamo da će to krajem avgusta, početkom septembra i da zaživi praktično, da će doći do upošljavanja nove radne snage. Znači, u ovom periodu mehaničari, radnici na održavanju rade ove zaostale poslove kako bi se nakon odmora stvorili uslovi da se krenu u ovome što sam sada istakao. I naredne nedelje praktično će biti sve službe održavanja ovde prisutne, oko remonta, oko čišćenja i tako dalje. Znači, sve se radi po planu, po dogovoru, tako da je trenutno takva situacija u fabrici. S obzirom da je reč o zaista velikom proizvodnom pogonu, da li možete reći okvirno koliko radnika se može uposliti u narednom periodu? Pa dobro, sad kad se postave linije, znači trebalo bi 6 do 8 brigada da bude postavljeno, sve zavisi tehnološki kako, koji program će tamo da se radi, tako će biti formirane linije i zavisno od programa, to će opredeliti i broj radnika. Znači, ali trebalo bi, znači, najmanje jedno od 200 do 250 radnika da bude upošljeno. Želim tu da istaknem da je gradonačelnik i lokalna samouprava u razgovoru sa poslovodstvom podržala ideju da se u sklopu te hale 2 u jednom delu formira linija za obuku radnika, s obzirom da u gradu već ponestaje radne snage i cilj je lokalne samouprave i nas da obučimo mladu radnu snagu, ne samo za našu fabriku, nego i za ostale koji se bave tekstilom. Tako da kažem, u jednom delu ove hale koje se sada oprema, bit će instalirane i linije za obuku mlade radne snage, tako da je to još jedna novina koja mislim da je dobra i da treba i dalje da se na tome radi i
gradonačelnik je podržao tu ideju, lokalna samouprava će svakako da se uključi tu i materijalno i tehnički i tako, ali o tom potom kad to zaživi. I samo bih htio da vas pitam, da ipak oko podsjetimo ljude, koji se proizvodni program realizuje u fabrici? Pa vi znate da se trenutno u fabrici šije ženska konfekcija, ženski program se šije isključivo za potrebe maloprodajnih objekta Emirolja i to će biti prioritet u proizvodnji, s obzirom da je dobra prodaja tih proizvoda, iziskuje dosta novih proizvoda, sada normalno kreće drugi program s obzirom da se menja sezona, ali postoji ideja i da se kreni sa muškim programom. Tako da, sada da unapred ne pričamo neke stvari, ali vodi se računa i razmišlja se i u tom pravcu. I samo još da vas to pitam, kakav je vaš utisak? Da li je Eduardo Miroljov zadovoljan kvalitetom rada pirotehničara? Jeste, mislim da to su svi rekli, počeo od vlasnika do tehničara, do ljudi koji prate proizvodnju, da je kvalitet dobar, da je dobar kvalitet i polako sve to leže, znači malo je bilo sigurno problema kad su radnici prešli sa jednog programa, sa muškog programa, gde su oni, na kome su oni godinama radili, na novi program, na ženski koji je malo specifičan u tom delu, ali već i to leglo, znači već su se radnici privikli na taj program i svakim danom to ide sve bolje i bolje, a kvalitet je nesumnjiv, tu nema govora. Još jedno pitanje, čini mi se da Eduardo Miroljov sve veću pažnju posvećuje Pirotu. Da li to znači, da li to potvrđuje otvaranje centralnog magacina ovde u fabrici? Pa da, to je bilo zacrtano u planovima samog vlasnika da ovde bude centralni magacin za gotove proizvode. Ranije i iz Dimitrovgrada i iz ovih dobavljača koji rade uslužno za potrebe Mirolja, poput Knjaževca, ovde Kostić i tako dalje, ta roba je išla na uskladištenje u Sofiji. Međutim, sada sva roba, znači Dimitrovgrad, ovo što sam već pobrojao, sve to ovde dolazi, ovde magacin je potpuno renoviran, opremljen, imat ćete priliku sigurno da vidite, tek će u njega još da se ima nekih ideja da se to automatizuje maksimalno, tako da se ovde roba sva uskladištuje i odavde roba kreće za maloprodajne objekte. Znači, više se to ne vozi u Sofiji, ovde sva roba stiže i odavde se dalje distribuira.